Ćao ljudi, dobrodošli u novo izdanje našeg podcasta Pick and Roll. Ovaj put, naravno, Mića i ja, ali nismo sami, sa nama i Novica Veličković. Novice, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu. Bivši kapiten, voljeni kapiten i evo, Mića može da te najavi. Mića to voli da kaže onako u svom stilu. Danas ti menadžer Mege. Pa nemam pojma kako ga najavim sad, on je onako. Šalim se, ovaj, stvarno sjajan momak. Kažem, legendarni kapitan Partizana, igrač koji je ušao u srca svih navijača i ušao u istoriju košarkaškog kluba Partizan, koja nije mala. Ovaj, mogu da kažem, moj najomiljeniji igrač iz te njegove generacije i koga znam stvarno od malih nogu. Čak sam i dok sam još bio aktivan i trenirao sa njegovom generacijom, održavao formu, tako da ga pratim od malih nogu. Posle smo se susretali kada sam ja otišao u sportsku penziju. Da kažem, bio sam u direktoru reprezentacije kada je on bio jedan od vodećih igrača reprezentacije. I eto, ispostavilo se, kada sam bio potpredsjednik Partizana, da kažem, čim sam čuo da je raskinuo ugovor, mislim, taj je bio Trabzon, ili tako, Trabzonspor, istog sekunda sam reagovao i pozvao tadašnjeg trenera Đikića da Novicu moramo odmah da dovedemo. I upravo zato što želim da on bude primjer i on da bude odmah da preuzme i da kažem i kapitensku traku, da on primjer tim mladim, i u tom trenucima Partizan nije bio u smislu, imao je problema tih financijskih, igrački sastav nije bio na ovom nivou, a upravo mi je trebao takav igrač i upravo je, ja kažem, kao projekcija, iako sam imao sa strane ovih drugih nekad iz upravnog odbora, da li će, mi nemamo para, nemamo ono, rekao, za to ću ja sa Novicom da završim, ili znam koliko će da izađu sud, tako da eto, ja sam, imam i tu možda udela, da kažem malog, naravno, najveće njegova, što sam mu možda u tom trenutku, ne da produžio karijeru, ali jednostavno onog trenutka kada je došao u Partizan, on je znao da će ostati do kraja, tako da, eto, ne znam, poslije ćemo u toku misli, još ću ga hvalim, ali hvala na lepim rečima, ali upravo je Mića, s jednog aspekta, ja sam teo tu da završim. Evo, da tri mjeseca, koliko su ostala za Superligu, ja sam imao ukolnu nameru da posle toga jednostavno završim, ali da još jednom doživim taj osjećaj igranja za Partizan. I sorry, lako smo se i dogovorili, nismo se ni dogovarali previše, čuli se, video sam se sa Giletom, s trenerom, popričali i to je bilo to, mislim. I sad ova reč što kaže Nole, tad je razmišljao da odigra još tri mjeseca i da imao je, tad su mu krenule te povrede. I na kraju 2021. onaj fenomenalni, onaj veličanstveni oproštaj. Već kažem, to je, razlika je 5 godina. 5 godina. Tako da, sjajno i, kažem, neizmjerno drago što je upravo on odlučio i da prvo da se vrati. Želeo je, ali ni on nije imao u ono najboljim namerama ideju da možda dočeka 2021. recimo. Kako tako ti to sad izgleda kad kaže da si 2016. hteo još ta tri mjeseca, ostao 5 godina? Više sam i dosadan. Znaš kako izgleda bukvalno, znaš, planiram da li mogu neku utakmicu možda propustim ako bi, međutim u to vreme nije moglo. Svaka je bila utakmica morati dobiti, ali svako leto sam ja pričao kako, znaš, završim, dođe bol u leđima, kolena. I on kažem, gotovo, ne mogu, se mučim, i kako prođe mjesec, dva dana, opet mi se vrati crv u glavu i opet me savlada to i nastavlja, ali je onako preozbiljna borba tih 5 godina i rekao sam 100 puta, toliko sam ponosan na sebe i sigurno da nisam uradio dobro za sebe, pričam s aspekta zdravstvenog, ali sam toliko ponosan, išao i preko bola i preko svega i izgurao tih 5 godina. Nije to 5, to je i Trabzon i Bamberg i to je od moje 25. To je 10 godina borbe. 9-10 godina borbe ozbiljne i, znaš, dan danas hodam 80% sigurno na ovu nogu, ovo samo pipam donekle podi, ali kažem, naučio sam, živim s tim, naučio sam da održavam mišiće, da ne boli, trenutno mogu, kažem, da uživam. Znaš, i da se mnogo bolje krećem sad na terenu. Svaki dan sam angažovan da radim low post,
maltene svaki dan i znaš, dobro se i krećem, ali vodim računa o telu, maltene kao igrač. Kako je u Megi, evo ti menadžer Megi si od 2021. ako se ne varam, to jest u stručnom štabu i sve, kako je raditi s tim momcima koji su onako uvek nekako najtalentovanija ekipa, najmlađa u regionalnoj ligi i sada ove sezone beležiti fantastične rezultate, tu je i borba za četvrto mjesto. I nova uloga u životu. No, dobro, da. Košarkaške sad prelazi u te... Što Mića kaže, sama uloga, brate, sa strane je totalna kontra od onoga što smo živjeli. Znači, sad, znaš, sledimo, da kažemo, taj razvitak. To je prevashodnici tih mladih igrača kojih ima dosta i uopšte je najlepša stvar koja se već drugu sezonu za redom dešava. Jedna ekipa je u julu i augustu, druga ekipa je, na primjer, za Novu godinu. Znači, toliko igrači napreduju i toliko mi je zadovoljstvo da gledam njihov napredak i... Naš prošle godine je bio jedan slabiji početak da bismo vezali na prije, mislim, u ABA ligi 9 pobjeda za red. Znaš, to su ista deca koje su bila pre 2 mjeseca. Ali nisu. Da, i koje nisu, na primjer, znala da završe utakmicu. Sada, na primjer, u ovoj sezoni imamo situaciju da stvarno gledaš neverovatan napredak kod mnogih igrača. Znaš, gdje su oni svjesni da oni mogu da izađu na Megdan sa svima, da jednostavno treba da znaju te neke postulate. Marko kao trener radi i njegovi pomoćnici stvarno rade van serijski posao. To je velika posvećenost. Klub organizovan maksimalno. Sve što toj deci treba, oni tu imaju. I to je ono, razmišljaš samo o terenu, razmišljaš samo o obavezama koje imaš košarkaškim i to je za svakog mladog igrača, to je sigurno sredina koju mogu da požele. Jel uživaš u novoj ulozi? Rekao si malo prije, samo uživam. Uživam, stvarno ono, znaš šta, ja radim s visokim igračima. Znaš, imam tu kao team menadžera, ali sam i na terenu. I radim sa visokim igračima i toliko mi je zanimljivo da na primjer, radim na stvarima koje retko vidim, stvarno retko vidim. Znaš, ja svima pričam, znaš, kad dođe visoki igrač, kažem, taj Ante Tomić, dan danas je najbolji short roll igrač u jako je Eurokupu on, ali on je daleko najbolji centar koji može da nastavi svaki napad svoje ekipe, da vidi tri rešenja odjednom i svi gledamo Nikolu u NBA-u koji to radi na najbolje na svetu. Ali te neke stvari i low post koga sve manje u evropskoj košarci ima, više ga igraju i igrači na drugim pozicijama nego same petice. Evo, uspevamo, evo sa, kažem, taj Plavšić ima sigurno i low posta u sebi, veliki, znaš, i dosta tu igrača prati, znaš. Tako da, ja teren volim, meni je teren gde mi je bila poenta svega, se karijere, da nađem nešto što će mi da žišku, da znaš, da nisam ono, se sklonim od terena, da ne, ja volim dole, mene to radi, znaš, nebrojeno puta sam ja u kontaktu s njima na treningu, razumeš da ja dajem otpor i stvarno, znaš, tu mogu da im objasnim, još uvijek razmišljam ko igrač, ne razmišljam ko ovi, znaš, još uvijek se nisam prebacio. Pa da, tek dvije godine, pa da, to ne pune dve godine, godinu i pol dana. Znači, ali s druge strane ima i to kao mene nešto iznervira. Sad, ovog što iznervira Marka Baraček, iznervira trenerski, mene iznervira i njega ne iznervira to što mene iznervira. Razumiješ, jel on je na to, znaš, kad trener gleda stvari, on gleda iz totalno drugog ugla i sad se privikam na to. To mi je totalna kontra od onoga što smo mi, što je druga strana medalje. Znači, treneri i igrači. Sad on brineš o 15 pomaka. Ali živac radi. Ali živ meni je, znaš. Dobro, djelo je smireno na klupu. Pa, jesam iznenađujuće. Iznenađujuće, ali kažem, taj napredak kad vidiš kod tih momaka, mi smo ove godine krenuli u julu. Znači imali smo, u julu smo krenuli, eto, sad je, gdje smo sad, u martu? Kraj marta i taj napredak koji ti vidiš kod te dece je fascinant.
Ovaj Plavšić je neverovatno napredovao. On je sad ozbiljna, pritom ozbiljna visina, ozbiljna pokretljivost i kako se on kreće. On trči kao bek. Kao bek. I to mu je najveća prednost. I ovo, sad kad gledamo, evo, sad je bio Real Madrid, gledamo ove tornjeve njihove, on je nalik njima i ta pokretljivost njega a la Porije. Mislim, mu će kažem da je on od onih centara koji sad, sad čekaš kada dođe u napad i ono pokretljiv. Tako da, kod njega je najveća vidljivost napretka i toliko je već siguran i toliko je staložen, a mlad. Jel ga vidite u Euroligi sljedeću godinu, obojica? Ono, ja mislim. Mislim, ajde da ne preterujemo, ali realno ima kapacitet. Nema šta se preteruje, ja mislim da... Ja mislim, ja da. Znaš šta je, da kažemo, on je koji bio u Americi. Znaš, on je sad prva godina da on realno i ono što stvarno pričamo stalno, znaš, jedno je kad ti gledaš nekog igrača i kažeš da, vidi ga gde on igra, ovo ono. Ja mislim, nema velikih i malih igrača na igraču, je sve, on predispozicije ima. Odabiri sredine i svega toga kako će se odvijati, ali poenta je da ja ne vidim u tim mladim momcima ako izlaze hrabro, ako izlaze koncentrisano, konstantno i ako svaki dan žive košarku kao što treba da je žive, ja ne vidim limite neke, znaš, ti limiti sigurno mogu da se probijaju. Viđam igrača u Euroligi, na primjer, koji su par godina pre toga bili u Eurokupu, na primjer. Da. Znaš, viđaš ih na Euroligaškom nivou, tako da ja mislim da, pogotovo za igrača koji stiču iskustvo i sve, te neke postulate ne smeju dnevne da propuštaju i te rutine koje imaju i posvećenost na sitnim detaljima, napredovanju, da će to samo da ih diže, kao što smo svi mi počinjali ko deca. Ja sam gledao njih i uvijek mi je bilo čudno, jo, kako da 30 poena, znaš, kako da 20, a ne umori se, ja uđem na 6 minuta i ne mogu da hodam posle toga, znaš, ali kažem, taj razvitak i snalaženje i, kažem, dnevna rutina, ne mesečna, ne godišnja, nego dnevna rutina je jako bitna za njih i to im stalno ponavljam. Ne možeš jedan dan da ne dođeš glavno na trening. Mm-hmm. Ne možeš to dopustiš sebi. Ako želiš da budeš na velikom nivou, to sigurno može te odvede na velik nivo. Tako da, eto. I da, što se njega tiče, da kažem, spomenemo, pitao si sad da li ga vidim u Euroligaškom. Dečko koji apsolutno može da ima šanse. E sad, najvažnija je stvar da nije dovoljno samo potpisati za neki klub, naći sredinu gdje će imati, pritom ne može onda očekuje da ima minutažu 25 minuta, nema veze, ali gledajući sada ovu Euroligu, nekako mi se onako gledajući kako Alba radi, ono sad, sredina koja nema preveliki pritisak, ono, ili sada ide može da ima minutažu koja će ga za dve godine ili godinu dana odvesti onda na, tako, još je bude bolji, još imati i veće ime i autoritet da ode u neki veći klub. Nezgodno je ako odmah ode gdje nema, neće dobiti priliku na Kašičicu, onda to ne deluje. E sad, to su sad, pričamo onako napred, nismo ni razmišljali. Za svakog mladog igrača. Da, ali kažem, predispozicije definitivno ima. To je, ja ne znam koliko to, 2.15 vjerovatno. Tu je negdje. No, da, ogromno deluje. Mene je fascinira njegova pokretljivost. I to trčanje gdje on apsolutno nema tu zaostajanja ili nešto, jednostavno svuda, tako i na skoku i izuzetno je napredovao u napadu. Znaš, ima napadač. Stvarno, kažem, ima Brevmiću kad krenemo, pričamo i... Dobro, ima i drugi, u njega ima smo i drugih, se imaš brat, ima Đurišić imaš, naravno, brate, dobro, ima ovaj Malovec, na primjer. Najbolji defanzivni igrač, verovatno Aba Lige. Znači, kažem najbolji, kažem neko ko sigurno daje ton svega. Pričam, to su takav rad nogu da ja nisam vidio dugo. Sa 2, 4, 5. Da je čuvao od 1 do 4. Ja sve preuzimam. Od 1 do 4. Znaš, pričam, sad da ne izostavim. Ima toliko mladih i... Sjajna ekipa mladih igrača. I kaže mi, velik rad. Stvarno velik rad i posvećenost. I, znaš, kaže mi, sve što prati organizaciju je stvarno na jednom visokom nivou. Tako da njihovo je da razmišljaju košarci, da su svaki dan glavom tamo, naš. Mislim da si lepo rekao, njihovo je da budu glavom na treningu i tako, u košarci, u sportu. I u košarci, imaju od koga da nauče, tu ste vi svi oko njih. I opet, ajde da ne budem dosadan, ali rad Marka i njegovog stručnog štaba, stvarno i oni su tu sam mlađi. Svaki dan sa njima i
I on je mlad trener, on je 35 godina ima. Da, on je 89. 88. Da, i sad je uopšte taj rad je fantastičan. Znaš, ja neke stvari, jako se ja i on družimo mnogo godina i znaš, te neke stvari koje s vremena vreme stvarno kažem, brate, znaš, stvarno svaka čast je. Znaš, ne mogu da ostanem imun na neke stvari. Stvarno volim košarku i prošao sam trenera i prošao sam i scoutinga milion. Znaš, za neke stvari stvarno ono, par puta sam ono, al alver. Video si svašta, to svi znamo, svašta smo videli prošle nedelje u Euroligi, videli smo da su Crna Zvezda i pobedili, izgubili po jedan put. Da. Dobili smo i grupu za olimpijske igre u Parizu, dobila reprezentacija i dobili smo jedan veliki oproštaj od košarke. Profesor Nemanja Bjelica je završio igračku karijeru, oprostio se onako jednim emotivnim videom, jednim emotivnim pismom. Vas dvojica ste bili zajedno u reprezentaciji 2009. i 2010. To i Mića zna. Već je od 2008. kada je ta generacija okupljena. Krenula da ulazi, tako je. Mislim, poklopili ste se, da. Ti si i ranije ušao kod Moke. Imate to evropsko srebro, četvrti na svetu. Znamo svi šta je bilo u Turskoj u tom polufinalu. Da. Ali eto, ako možete reč 2015 o Bjelici. Pa, dobro, mislim, ajde ja. On je, na primjer, jedne pripreme smo ja i on bili u sobi, ja mislim, cele pripreme. Da smo krenuli koje od... Koje nisu bile kratke, da kod Dude, to su po dva i po meseca. Da, ja i on smo bili, ne znam, smo promijenili, da li je to bilo pred Poljsku ili je to bilo... Pred Tursku. Pre kvalifikacije. Osma, znači to je 2008 ili 2009. Ali tu negdje i znam da smo bili, mislim da je bilo pre Poljsku. I da je tu sam ga... I on je bio priključen posle ove... Univerzijade u Beogradu, da, njih troje četvrlo. Znači on 2008. Jest. Bjelica nije bio, ja mislim, u reprezentaciju u 2008. 9. je bila Univerzijada. A 9. on je, da, i nakon Univerzijade su priključeni. On se priključio, znači možda je i Turska, ali... Da. Jedan strašan igrač, prvo talentom je... Retko se rađe stvarno ono da sa... Više od mene... Pojavio se tako što je bio četvorka, pa je završio sezonu na kecu. Da. Znaš, onako hrabar, vrhunska ruka, znao je da doda onako miks svega i mnogo mi je bilo drago, prati, stalno smo na vezi i kroz celu njegovu karijeru sam ga malo te ne ispratio, ja sam tu stariji i ono. Da kažeš da smo od tih priprema ostajali konstantno u kontaktu i MVP Euroligije i NBA i karijera sigurno za veliki respekt i eto, ja sam mu i juče poželeo, kada je izašao video, juče prekuće. Juče. Puno sreće u penziji, dobrodošao, tako da eto, sad smo na istoj strani, tako da eto, opet kažem, jedna vanserijska karijera i jedan odličan momak, tako da želim mu svu sreću u penziji. Mislim, Nole, sad dodati na ovo stvarno, prvo radi se o sjajnom čovjeku koji je lepo vaspitan, skroman momak i upravo po ovom oproštaju si vidi koliko on skroman, a ima ovo što je rekao Nole, veličanstvenu karijeru, tu karijeru nema na prste jedne ruke, na dve ruke, da kažemo, da iskoristimo da ima neku takvu karijeru. Znači, da ne uzmemo to da ima NBA prsten. Znači, sama ta činjenica ga stavlja u top 5. Tako da, I to prsten sa doprinosom. Nije ono kao tamo si bio da popuniš ekipu. Ne mahanje peškiru. Znači, on je dostigao jedan vrhunac i koliko, da kažem, da se radi o jednom izuzetnom momku koji ne pati od toga sada, ne znam šta sada neka. On je jednostavno tako iskoristio, takav je. Jednostavno je tako voleo, ne mora to da znači, sad to je na njemu, ja ne znam da li će možda, ja bih voleo stvarno da on organizovano zaslužuje isto, eno da kažem kakav je ono veličanstven, recimo Noleto oprošta je bio pred Efes, ona prijateljska utakmica, to je stvarno bilo za poželeti, ono ja kažem, ja sam bio, svašta sam i ja proživeo, pa sam se naježio par puta, stvarno, ja kažem zašto ne, to će on sada, u smisli ne može, ali eto, ja možda mu i ako mogu ovako da mu nešto dam neku sugestiju da on zaslužuje da napravi jedan ozbiljan spektakl. A to se zavisi od njega, ali koliko je skroman pokazuje to da on nije čak hoću ni televiziju, ni konferenciju i sve to. Tako da
sjajan sve i sve pohvale. I ja sam ga najbolje tad i upoznao kroz rad, kroz reprezentaciju, naravno, je tad i klinac bio i stvarno ga, mislim, sve njih sam obožavao to. On je jedan isto od omiljenih i koliko je bio, koliko je doprinos imao u reprezentaciji. I nakon toga, ja sam radio do 2011. Nakon toga je on nastavio to, a o kakvom igraču, recimo ta četvorka moderna, apsolutno, znači vrata bilo kog tima da bude najbolji igrač. Samo eto, ta povreda i ga je onemogućila i to i sad kad je na početku sezone. Ja sam mislio s njim da to Zvezda može da ode u nebesa sa Bjelicom u onom top ritmu njegovom. Ali jednostavno to je tako i tokom sezone odlučio, tokom godine, da mu je to i evo sad je donao odluku. I razumijem ga, nema potrebe, sve u svoju život, sve uradi u životu i jednostavno treba neka znati trenutak kada se stane. Nije se dalo, tako, da, tako dalje. I da zna da ga čeka ova stolica od... Da bude gost mora. Novica će reći da će mu biti lepo i stoji nek su mu vrata otvorena. Dve godine si stariji od Bjelice, je li tako? Ti si Zemunac. Da, 86, a Bjelica 88. Ti si Zemunac, on je dečko iz blokova, dva i kusur mjeseca zajedno u sobi, pa kako to izgledalo? Ja pušta neki... To je Zemunsko-Novobeogradski gang. Da kaže. Ja pušta neki hip-hop, nešto sam pušta neki rap, ne znam kako se zove. Ima u sobi. Sjećam se ono, tad kao Apple-ov, kao kompjuter, ono. Internet i u sobi, ne može se nakačimo na nas pet, kad se nakači nestaje, brate, ma. Ludilo, pripreme teške, brate. Znaš, i on je neposredan. On pitanja koje postavi, na primjer, to je... Znaš, onako iskreno te pita nešto, tad mi je... Ali, na primjer, znaš, sad ja da li sam... Za mnoge momke sam, na primjer, nešto vidim, a što ne znam da objasnim. Znaš, to me... Evo i dan danas, brate, mi se dešava, ali... Na primjer, za njega... Mnogo smo sećista vodili razgovora, znaš, gde... Znaš, ti jednostavno... Evo, čovječe, toliko stvari možeš, a nisi svestan. Znaš, toliko, znaš, krena prodor sa 2, 5, 6, ima taj zadnji korak gde se zaustavi u mestu gde ono defanzivac odleti preko svakog, zavraš i šut za 3 poena, neverovatan. Neverovatan. Znaš, imao sam sreće, skoro sam radio, primim pre tu sezonu u Golden State-u smo, ja završio, pa sam nešto pomagao njemu. Radili smo, ja ne znam koliko to šuta možda veže. To je nevjerovatno. Znači, to je, znaš, ja kažem, nisi svestan, još ti tad, koliko je on imao tad, 19 godina možda, 20. Pa 20 možda. Tako, eto, znači, toliko stvari možeš, pritom, znaš, nije neko kad ga udari da će onda, ono, znaš, brate, vraća odmah. Znači, ide, znaš, upališ mašinu tu i on... Ogromno srce. Da, i on je toliko rasto iz godine u godinu i kasnije, znaš, kako je išao i ti klubovi sve veći i veći, onda NBA, znaš, kad sam ga vidio ovde, to nije isti čovjek. Kao kad smo mi klinci bili, znaš, to je toliki nivo da znaš, sam sebe guru u nekim momentima, ono, znaš, mrtve mora, kažeš, gde moram išao, moram išao, kažem, dobro, brate, radimo, znaš. Ali došao je na toliki nivo da je karijera stvarno za jedan veliki respekt. Jeste. Reprezentacija nam je dobila grupu za Pariz. I to je onako što smo svi čekali, jer olimpijske igre bez košarkaške reprezentacije nisu olimpijske igre onako kako se prate kod nas, iako su trke na 100 metara i sve to onako neki highlighti tih igara, ali opet košarka, Srbija, olimpijske igre, nekako je znak jednakosti između i svi smo čekali taj žreb prošle nedelje što je bio. I meni je drago što smo dobili. Ja nisam doživio. Da, dobro, da, igrački. Da smo išli na kvalifikaciju. Da, to nismo gledali. Recimo London koji je bio, ajde kažeš, to bi 12. turnir, ali si se tad povredio, da. I to mi je najveća žal od svega. Znači, da samo da sam doživeo, video. Znaš, da gledam neki, ja mislim da li Rudi, na primjer, će mu biti pete. Ili četvrte. Možda čak i više od pete. Pa pogledaj, pet sigurno. Znaš, to su... Pa on je krenuo od Pekinga. Peking, London, Rio, 3, 4, moguće 5 da ćemo gledati. Znaš, to je brez. Pa kako ne? Ja ni jedna je. Znaš, to mi je onako... Pa jeste, realno. Jel ti to najveći žal u karijeri? To mi je najveći žal. Žal mi je, brate, finale svjetskog prvenstva. I ono, finale što smo pokradili, tako. Da, finale svjetskog prvenstva i, kažem, ta olimpijada. Nikad nisam igrao protiv Amerikanaca.
To bi volao da vidim tog. Tad je na tom svetskom je bio Durant. Bila dobra ekipa. Bio Rose, dobro. Durant, Westbrook je bio, bio Kevin Love. Znaš, mislim možda i Chandler bio ili tako ne sad navodim. Tu je Durant bio, ja mislim da je dao jedno 60% čovjek poena uz procenat od 90%. Ono nisam vidio u životu. Ono, ali onako bi volao da sam izašao, znaš, da je, brate mene, nek da koliko da, mislim, kontam sada, da ne možeš mnogo da se pitaš tu, ali... A sada kad kažeš, to je, ja nisam tad, to 2010. 100 puta sam pričao i ovdje smo spominjali, ja to, nisam noćima spavao, nije noćima, toliko ja, mi je, a pre svega mi je bilo žao vas, da. Igrača koji vam je ukradeno finale svjetskog prvenstva i tad sam se plašio da možda neko neće dočekati, evo, tebe uvatila povreda, ono, finale svjetskog prvenstva igrati nije... Evo sad će Novica da kaže koja je razlika bila, koliko je ta reprezentacija napredovala za godinu dana. 2009. gdje smo bili finalisti Evropskog prvenstva. 2008. kvalifikacija. A 2008. I sad doću kažem kako to ide stepenik po stepenik. Ali evo Nole će potvrditi koliko smo mi još bili za klasu bolje igrali timski. Mi smo stvarno delovali sjajno. To finale uopšte ne bi bilo igra mački miš. Ja to potvrđujem. Ta generacija je mogla da pomrsi račune. Ne kažem da bi mi dobili. Ali daleko bi bila veća nego recimo ono 2014. Mislim, kad nije bilo prvih možda 5 minuta. Ova generacija, u tom trenutku mi smo delovali fenomenalno. Pa pazi, mi evo, samo realno pričamo sad. Ne znamo koliko možemo, ko što ja pričam za klince. Mi ne znamo koliko možemo, nismo svesni. Svako igra po nekim klubima, uglavnom nisu to role u tim godinama, osim možda Krle. I mi odlazimo na evropsko... Mi odlazimo na Evropsku u Varšavu. Tako je, Varšava. Mi prvu utakmicu dobijemo Špance. Da. Mi prvu utakmicu dobijemo Špance. Vidi, mi smo šetali na tom, u toj grupi, mi smo se tresli protiv Britanije. Ako se sećaš, Pops, Mensa, Bonsu i Slovenci nas dobiju, to zasluženo su nas ubili drugu, treću smo dobili. Britanci, onda smo krenuli da meljamo do samog finala. I ona luda utakmica Slovenija. Ali ću kažem, mi smo toliko hrabro izašli na Španiju koja dominira, realno dominira za njih 15-20 godina. Deceniju poslije. Znaš, mi smo to tako sa Pau Gasolom koji se iz neke povrede ma važi. Razumeš, na primjer, znaš, razmišljali smo tako da izađemo, se otkinemo, pa šta nam Bog da. Mi smo, znaš, gotova prva, gotova druga, četvrtina, treća. Četvrta, tu smo. Znaš, kad nismo mi dominirali od prvog minuta i sveli na nekih, recimo, 69-70 poena. Znaš, ali je onda Pau Gasol, to je tolika razlika. A onda malo ljudi se seća. Drugo kolo, Španija igra sa Britanijom, mi igramo sa... I Špancima za prolaz. I za prolaz. Minut pre kraja pola koša za Britaniju. Znači, Španija bi u tom trenutku otišla kući, minut pre kraja Britanije vodila na kraju. Oni su naravno kao preiskusni dizali formu i u finalu, realno. Nije bilo to pravo finale i nije bio onako kako treba. Zato što smo imali nenormalno tešku utakmicu, ta se igralo večer za večer. Mi smo došli bi u hotel tako, nisu spavali večer, do 6. A utakmica u 4 popodne. Tako da je to nije bilo realno, oni su imali lagano polufinale. Tako da to nije bilo, ali su oni dizali formu i stvarno u finalu onako prilično nas lako pobedili, ali to polufinale nas iscrpelo. A što sam htio kažem sad, pošto je Novica tu i sad to svjetsko prvenstvo da se koje i dalje ne mogu da, a prošlo je 14 godina. Svi naravno se sjećaju tog posle, a mi smo tek u sutradan dobili tu sliku koja je sa vrha da je bila kamera, dobijamo sliku koja tačno se vidi da to nije 5 cm nego jedno pola metra. Ma nije, čini se. Da. I šta je bilo? Ali svi se sjećaju toga, ili tako, nakon toga je dao ovaj play, dao, sad mislim, te da kažem, ne Turkoglu, nego zaboravimo. Neću mi ni da pominju. Play. I šta je bilo? I imali smo, ostale su 2 sekunde, ili 2,5 ili 3 sekunde, nešto. Da, kad sam imao loptu. Time out je Duda tražio. I napravio fenomenalan napad, dobija blok u leđa Novica. Na Novicu se išlo, odnosno ukoliko dođe preuzimanja, ovaj koji je napravio blok će da šutne. Baca se, mislim da je Teo, pošto je najbolji, naravno, baca Elevko, ide strava, napad, gotovo. I ja ovako gledam, ko što gledam tebe, sa klupe, i sad će Novica to da potvrdi. Tu je bio neočigledan faul, nego to se čulo, kad je, pošto je, kako je to urađeno, nisu očekivali, Nole je krenuo i dobio je, sad možda potvrdi. Yes. Znači, dve krađe u jednoj krađi, u razmaku 2 sekunde. Na. A svi se sjećamo toga, ali taj faul očigledan.
Da. Či gleda. Sad pričamo, znaš, sa može i da se pogleda i... Ma još sad. I sve, znaš, ali... To finale bi bilo finale. To mi je žal. To mi je žal. To, znaš, ja sam bar protiv Amerikanaca, sam bar izašao na teren da vidim te ljude. Evo, znaš, ono, igrao sam protiv, ne znam, učili smo se bre i ono na pripremu sećice Novi Zeland i... Da, da. Znaš, ne znam, prošao sam sve i stvarno Pau Gasol je za neko moje vreme i pojavljivanje, brate, ono, bio... Pojam. Pojam je. Jednom sam igrao, na primjer, taj, imali su turneju Utah Jazz po Evropi. Williams, Buzer, Okur. Znaš, brate, Buzer stao pored mene, brate, osjećam se... Znaš, reži, bre, čovječe... Zašlo sunce. Ovoliki čovjek, brate, razumeš, nema, a mislim da je niži od mene. Znaš, a izgleda, ja pored njega izgledam niži, brate, nemate. Bukvalno... Znaš, ali, znaš, to finale i bilo bi lepo, na primjer, da smo spojili... Znaš, jedna borba finale, druga borba finale i tad šta je meni bilo, na primjer, jako, znaš, uvek je ulazio neko novi. Uvek se neko novi naslanjao i ekipa ili te prihvati ili te ne prihvati, onako, znaš. Mi smo krenuli od početka, 2000, kod Moke smo krenuli. Da, od sedme, da. Znaš, ta i sad, znaš, Teo je rastu u svojim klubovima, stvarno, znaš, Jerceg i Krle, znaš, to je bilo... Naši Tepa, Tripko, ja, ne znam sad da ih ne nabrajam sve, ali Bjelica koji isto raste. Da, znaš, ulazi Bjelica, ulazi, znaš, dolazi Raduljica. Ali Radulja, na primjer, Kešelj, koji je stvarno bio pretalentovan, znaš, u to vreme i svi smo Mačvan. Mačvan, znaš, da. I svi smo tu negde, ono, kako bi ti rekli, brate, rasli, znaš, kad ti vidiš nešto, kao pa možemo, brate. Naravno da možemo. I onda to ti više nije, onda nam dolaze sljedeće. A lep osjećaj kad to tako... Ma kaki, brate, to je najlepši osjećaj. I onako kroz karijeru, najlepši mi je taj početak karijere moje. Da sam, brate, ulazim, menjam 3 minuta Dekija i Droleta, kraj prve četvrtine i kraj treće. Znaš, i onda sam došao do toga da ja igram 25-30 minuta, da mene neko menja i da se na meni, brate, znaš... Pravi sam... odbrana na tebi. Svataš, pa ne, ali jeste. I onda kad si svestan kako rasteš, kako je, onda izađem protiv, na primjer, Smodiša koji je igračina. Znaš, izađem i nadigram ga. Kažem, brate, to je to. Znaš, daj, brate, nešto se, mislim, uvijek sam imao respekt. I uvijek me je strah, brate, vodio kroz karijeru da mene nadigra. Ali, na primjer, znaš, izađem i izmerim snage s njim, Batist, ne znam, Carcaris, ko sve, ajde. Koliko je jak Batist? Fizički. A nije mi on, bre, toliko. Ja. On je mnogo dribling igrao na lavu postu i znao je da te pomera, brate, do srca reketa, ali Smodiš koliko je bio. Ja, to ljudi, milo je. Dobro. Znaš, Deki je snaga na treningu, svaki dan je ljudi bila, ne mogu objasniti to ljudima. Ali, na primjer, protivnik Smodiš, to je ovakva noga. Da. Ne možeš pomeriti čovjeka. Znači, možeš okolo, ali bilo šta da uđeš, na primjer, lavu post, to ne nemaš šta traži. On krene i on ide, on te zida. Sreća, Slavko mi je bio. Čuvao leđa. Slavko i Lazme su mi čuvali leđa. Naprimjer, znaš, i to je... No, mora se doda. Lazme, možeš i da probaš, misliš kao niži od mene, kao, ali brate, eto ga on. Znaš, tako da... I Slavko vetrenjač. Ma de, brate, to je... Kad stane one reke, samo kažem, šale, vidi, na čevnu će ići sigurno, ma kak, tu je samo ruka, ovako, brate. Pomračenje, bukvalno. Hoćemo malo na Partizan? Aj, možemo. Bio bi red. Bio bi red malo. Bio bi red. Jedna pobjeda, jedan poraz, onako, ajde da kažemo, realna situacija iz ovog duplog kola. Posljednje duplo kolo u Euroligi smo imali, dosta ih je više koliko je bilo. Pala je Baskonija, što je bilo Partizanu preko potrebno za nastavak te borbe za play-in. Bilo je 87-83. Bilo je dobro sa Realom 2,5 četvrtine do posljednje ta 3 minuta u trećoj četvrtini, na kraju 76-88. Često si na utakmicama, ono koliko stižeš, video sam kako ti djeluje Partizan ili ide u play-in. Pa dobro, sad ti je sve, ovo su ostala 3 kola. 3 kola i bit će baš pakleno. I... Mislim, ovih treba si je s glavom da dobiješ sve 3. Neće biti lako u Euroligi, definitivno nema lakog protivnika i... Naš Real je došao u Beograd, na primjer, ja mislim su imali problema i sa virusima. Sva trojica primjer, nisu igrala. To je roster. Znači, sa pričom o Hezonji, dugo nisam vidio bolju partiju od nekog. Znači, i trčanje, a i što je bacio sve uopšte, i da je promašio dve, na primjer, trojke, isto bi rekao sad.
naš preuzme, tu nikakvu prednost niko nije stekao. I prošle godine u onom play-offu, na primjer, isto igrao je na četiri. Da. Igrao je na četiri. Znači, šut za tri poena, pa i daje tri, četiri trojke, skoči, pa nađe na ziceru čoveka i strči kontranapad, intenzitet. Znaš, po meni, Real je ove godine sigurno najkompletnija. Sigurno najkompletnija i najduža ekipa na okupu od ostalih timova. I... Priča od početka sezone. Da. Da. Znači, to s kojom lakoćom igraju, kako se poznaju. Znaš, ti sad, da taj Kozer koji je tu godina, ne znam više, on je da, to se više. Šesta, sedma, osma godina sigurno u Real Madridu, ali on ne uđe pet utakmica, na primjer, uđe neku, počne u petorci i da 15 poena. Da. Takav kvalitet ima, znaš, pričamo o Poirier koji fantastičnu sezonu ima, Tavares koji je najveća razlika u Evroligi. 2017. Znači evo, koliko, sedam godina. Sedam godina. Imaš Tavaresa i sve to i bilo je dobro. Kažem, to je 2 minuta bilo, 3 minuta je bilo 16-0 serije. 3-28, 16-0. 16-0 serije i to je njihov kvalitet. To je njihov kvalitet i tako bilo Barcelona jedne godine isto. Kad su osvojili Euroligu. To sve sjega, legali, samo u 5 minuta ode na 25. Znaš, sa Baskunijom utakmica, opet na jednu loptu, dobila se i sigurno, kažem, dobro je što su dve utakmice kući i niko ne treba da gleda tu Albu. To pričam već danima kada komentarišemo raspored ovako sa prijateljima. Ja kažem, nemoj niko da je Albu, na primjer, prvo treba taj Olympiakos koji je preiskusan i koji... Ako nešto zna da igra tvrdo. Kako se uvuko gore u šest, bilo onako delovo je, najbliže rečeno, kljakavo, van forme, nigdje ih nema, 50-60 poena. Krenuli su sezonu, bili jako furiozno. I sad vezali 5-6 pobjeda. Pa su opet uzdali. Dodali gas. Ali opet kažem, znaju da igraju tvrdo, oni atmosferu imaju. Imaju u Grčkoj, na to su naviknuti. To će biti preteška utakmica. Opet kažem, ja i... Ta Alba, ni malo lagano u Berlinu, atipično igraju, mnogo trčanja, ako uđu neke serije, to je... Mogu dobiju svakog. Mogu dobiju svakog sigurno i Valencija isto španske, španska košarka na kraju, tako da... Eto, da utakmica po utakmicu, ali bukvalno i kako bude, svi navijamo da to bude play-in, da se uđe i to je to. Mislim, dobra stvar je, ja sam optimista već duži period i naravno sada ja sam čak i verovao u tu pobedu protiv Reala. Da li sam bio veći optimista nego što je Real? Tako, ako dobijemo Baskoniju, dobit ćemo Real. I nije bilo toliko nije daleko. Nije bilo toliko, iskreno, Partizan je svoju šansu propustio u prvom poluvremenu. Kada je odigrao sjajnu odbranu, znači sjajno, jednu od boljih odbrana u čitavoj Evroligi, samo što je to trajalo poluvreme. Koliko je bilo? 31 poen poluvreme Reala? 33, 31 bilo za Real. Ali je napadački i mnogo loš procenat šuta, 15-2 za 3 poena. Svaka izgubljena lopta oni su nas kaznili, mi njihovu nijedno. Tako da je tu je bila, Partizan je bez ikakvih problema mogao da stekne jednu ozbiljniju prednost koja kada dođe ova serija furiozna Reala, koju znamo da će u jednom trenutku imati, ne bi otišlo na 16-17, nego bi to možda bilo 8 za Partizan, serija 10-0, opet si na jedan posjed. Tako da sa te strane, ali jednostavno Real je ovo što Nole kaže, to je, a ja od prvog dana govorim da je znači za klasu, za ispred drugog plasiranog, ali pritom njihov roster koji je predugačak. I ti na početku, pred početak utakmice kaže, nisu doputovali. Rudi Fernandez nije došao, Ljulj nije došao, Sergio Rodriguez. Pričalo se, maltene pred utakmicu neće Musa da je odjednom kad se pojavio. Nije mi bilo prijatno, ali ajde kažemo, igrali su teško, odnosno utakmicu protiv Albe, gotovo, ali teo bih da kažem, 3 puta lošije nego u Pioniru. Ja u Pioniru u areni. Nekako vole, ali znali smo da će i oni da se napale protiv Partizana, da dokažu da nije to taj play-off što je bilo nezasluženo. I stvarno su bili onako, skroz. Ali znaš šta je isto, mnogo se velike ekipe i ovdje dobijale uvek. Naravno. Tako da svi se uzdaju i uzdamo se naravno u punu arenu. Da to može da se desi.
Znaš, mislim, ja sam naš, i na utakmici možda će se desiti nama serija od nekih 15-20-0. Tako je. Znaš, ali kažem, ono, ajde, Tauker, ovaj bre, kako se zove? Baskoni, pa da, Baskonija. Baskonija, ovaj... To je moj klub. Pa da. Ovaj, znaš, i to teška utakmica bila, privela se dobro, znaš. Ali opet kažem, Euroliga je to, znaš, to su dve utakmice u 4-8 sati, znaš. I manje od toga imaš za oporavak, uopšte nije sreća ako te, znaš, pa si kući pa ne putuješ između toga. Znaš, evo vidio si da Real, na primjer, je spojio dva gostovanja u dva dana, tako da, ono... Virtus imao Kaunas i Zvezdu u tri dana, na primjer. Ja sam ove godine na utakmice koje sam išao, nekako mi najveća tenzija bio, primjer, Bayern. Znaš, dođe Asvel, razmišljamo o... Znaš, jel te... Upisana pobjeda već. Ajde što je upisana, nego ne znaš šta da očekuješ. Znaš, onda vidiš neki rezultat par kola pre toga vidiš, na primjer, da je taj Asvel tukao nekog, ono, 20 radlike. U propasti nekog tako slučajno. Znaš, a taj igrao s Partizanom, naš, i onda sve mi je konstantno izmešano. Uopšte, znaš, Bayern je bilo koliko je, mislim, 10 razlike, pre nego i 15 možda, kada je Francisco ušao u tu seriju u zadnjoj četvrtini, pre kraj zadnje četvrtine. Ali hoću ti kažem, svako ima igrače kvaliteta da, bar ako ništa drugo, na jednu utakmicu, na neki period, može da veže tri utakmice sigurno po 20-25 poena. Zanimljiva je sezona, teška je sezona. Teška. A ujednačeno, nikad ujednačenije. I prošle godine smo pričali tako ujednačeno, ova godina još tek, evo sad pogledamo tri kola pre kraja, zna se samo da je Real broj 1. Tako ništa je. Drugo se ne zna. I da je Maccabi sigurno play-in najmanje. Da, Maccabi je play-in, ali hoću kažem pozicije. Pozicije, devet pozicija otvoreno, ne zna se ko je gdje. E sad, ovo što je bilo, da samo da ono završim, Real Baskonija je bila utakmica, rekao bih biti ili ne biti, jer da nije, naravno, gledajući sad posle poraza, recimo da smo vezali dva poraza u ovom trenutku, bi to bilo prilično daleko, iako i dalje matematičke šanse ima. Ono što je najvažnije, Partizan drži stvari u svojim rukama. Sa tri pobjede ne može niko da bude deseti pre Partizana. Ima bolji međusobni od svakog od protivnika. Znači i bolji... Ima samo jedna situacija. Ne, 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 ne. Sa tri pobjede ne može niko da bude. Može ali u nekom Virtus sad... Virtus da izgubi sve tri... Da izgubi, da se napravi krug, zato što je Virtus dobio dva puta. Čak četvorougao da se napravi. Može u tom, jer ako Efes i Armani dobiju sve tri, ali to je stvarno trebalo teško stesiti. Mislim da, kažem, Virtus može da izgubi sve tri, ali to je matematički. Da onda Virtus bude ispred jer je na 0-2, Partizan jedino sa Virtusom. Sa 0-2, da. A da kažem, bolji od Efesa, bolji od Armanija, sa pobedama nad Valencijom, imaš duplu pobedu. Ali isto tako treba gledati. Ako dođe u Virtus i ako dođe i reći, da Valencija onda ne bi mogla u krugu. Samo u tom krugu da Virtus 3. Iako je Virtus ima u ozbiljnom padu i ima izuzetno težak raspored, ali mislim da Armani... Čeka Virtus. I Armani i Efes ne mogu da dobiju sve tri. To je nije realno. Nije realno da meni Efes dobije Fenerbahče na njihovom terenu. Nije realno. Sad Armani ima dva gostovanja gdje može, ali hoću kažem. Armani ima gostovanje Žalgirisu prvo, pa ide čeka Virtus i ide Maccabi. Ide Maccabi. Znači ima Maccabi koji isto se bori. A Efes ima gostovanje Baskoni, gostovanje Feneru i čeka Zvezdu. Či on će i pre te Zvezde znati verovatno gdje je. Ali kad gledamo onda matematički, ako i drugi gube i to, može se desiti da Partizan i sa dve pobjede bude deset. Može. Jer ima međusobno, tako da to su, ali opet drži stvari u svojim rukama. Ne zavisi, ovo je neka matematika, najluđa teorija. Tako da sa te strane ja sam optimista i ova je prva utakmica izuzetno i treba ići utakmicu po utakmicu. Sada pričati o tome kako će doći Valencija. Sad, znaš, mi Valenciju, a ove prve dve, Olimpijakos je sada jako, jako, jako bitna utakmica. Neću kažem presudna, jer još uvijek postoje šanse i pored poraza sa dve. Svaka je presudna sljedeća. Svaka. Onda dolazi ovo što je pričao Novica. Ja nadam se, posle pobjede protiv Olimpijakosa, da se ide u Berlin i to. Ali, u ovom trenutku, koliko god je sve ovo što je Novica rekao, Alba nije protivnik, sada kažeš, to je ono. Ali, isto tako, svi znamo da ako Partizan ne dobije u Berlinu, onda neću kažem da ne zaslužuje. Ali mora da, ta utakmica mora se dobije. Tako je. Ali postoji mogućnost i sa dve pobjede, zašto i ovi imaju teške rasporede. I Armani, nije realno da dobiješ, što smo rekli, tako Armani je. I Efes sve. Tako da sa te da strane, desi, ali... to je ono što i sad, ovo Real nije, i kada igraš najbolje, Partizan nije odigrao najbolju utakmicu,
I kad odigraš najbolju u sezoni, može se desiti izgubiš od Reala. Ako oni odigraju najbolju. Da, da. Tako da nije to lako očekivao. Atmosfera je bila neverovatna. Ne znam, uvek pomisliš da li može bolje ono... Ono što smo rekli, Real je sigurno prvi sa 25-6 učinkom i to je onako zanimljivo da se zna samo jedna definitivna pozicija do kraja. Da je Maccabi sigurno najmanje u play-inu, a da se 9 pozicija je otvoreno i da se ne zna kakav će biti raspored do kraja. Gužva je gore u vrhu, od drugog do trećeg, četvrtog mesta mogu da se rasporede Pao, Monaco i Barsa. Tu pričamo da Monaco ima najlakši raspored, isti učinak imaju. I tu su sada Fenerbahče, Olympiakos, peti i šesti. Rekli smo, Olympiakos je nekako uguro to u šest. Fenerbahče je igrao sjajno. Pričali smo da Monaco je najrealnije da bude drugi jer ima najlakši raspored. Monaco je ekipa koja, kad izađu na teren, ajde da kažem žargonski, jezivo izgleda. Znači, toliko talenta, sam i prošle godine rekao, ono, ne znam, fizikalija od Mike Jamesa, pa i ovaj Francuz Diallo, kako se zove? Diallo. Alfa Diallo. Na primjer, brate, meni uživo, znaš, ne znam, pa ovaj levoruki, Pokobo. Pa i Lloyd, i Pokobo. Visoki, i Montijuna, koliki je ovaj iz Litvanije. Znaš, baš onako ekipa Žajte, ovaj ni ne igra, mislim, momak. Najmanje igra, a bio prva petica Virtusa prošle godine. Pa da. Znaš, ali brate, kad izađu, to, taj nivo talenta individualnog, sada kažeš da evo ti lopta, brate, pa izmisli, niko nema u Evropi. Taj nivo, da kažemo, naš Mike James, videli smo svi ono u Beogradu kada je dao onu trojku i pre toga sve, ono, sve dve, si tu, ono, da, ali sve si tu, ono, kad stvarno jedan dominantan igrač i znaš, onako dobro se pokrivaju i Saša Obradović sigurno da radi jedan vrhunski posao ovaj, i sigurno da nije lako, ovaj, što ja kažem ti među trenerima, ovaj, takve igrače hendlovati. Ali mu je našo žicu. Svima. Svima. Nije to jedan igrač. Ti sad kad bi igrao Euroligu, pa bez 15, 16, 17 igrača sigurno pa, tako, teško. ne možeš da funkcionišeš. I pritom kad imaš to sam prvi put video kad sam otišao u Španiju, na primjer, znaš, kad sudari, ti si Miću igrao u reprezentaciji gde je bilo u to vreme najvećih evropskih igrača bilo kod nas u reprezentaciji, znaš. Taj ego kada, brate, kad ih je mnogo tu, to treba iskidlovati. To je, i skidan kapu. Znaš, to je totalno drugčiji rad, na primjer. Klub i reprezentacija, tako. A i klub i reprezentacija, nego sad se desi u klubu, ih imaš. Na primjer, imaš i u klubu svega, da. Ti si svestan, možeš daš koš lopte kod mene. Konstantno. Sam malo bolji od tebe, razumeš? I ovaj možda koš i visoki, što njemu ne dodaš, razumeš? To sve treba, znaš, to umiriti. Ja kažem i na primjer za Panathinaikos. Jeste. Znaš. I niko, oni su krenuli onako malo traljavije sezonu, ali su otišli gore. Ono gde treba Atomano skinuti kapu je, to je već godinama u nas ljudi. Pravi rezultati. Znaš, može priča ko šta hoće, ali... ali... trener koji najbolje skraćuje rotaciju, roster i tačno odredi 7-8 igrača do iscrpljenja. Ali od tih 7 odabere 2 ili 3 moraju da budu spremni fizički tako da bi jedna povreda, da iskoči iz mašine. Ma ne da poremeti, to je onda pad. Pa evo, s Panatom pravi Lepres, Efes, svi znamo za njih 3 godine. Dvije prvaka, je korona, pa dvije je osvojeno. Ono. Najbolji su bili kad je bilo prekinuta sezona. Naš, i svima je jasno ko su. Dva igrača, tri, da. Ne znam koliko se da bere i ostali. Pa, Slukas, Nan, Lesor. Pa, naravno, ali hoću da kažem, naši i prihvataju se role. Zvezda nije mogla s Panatom da se nosi ovdje, to je bilo otprilike jasno i donekle očekivano. Zvezda izgubila i sve šanse i onda je igra onako što se kaže za čas do kraja, ali je dobila Virtus. Prekinula je niz od 6 pobjeda. Zvezdi je to bilo bitno da prekine samo konačno tu crnu seriju. Virtusu je produžila. Virtusu je četvrta uzastopni poraz. Da, vezan. A Virtus koji smo pričali ti i ja prošle nedelje ide u Kaunas, Žalgirisu, ide Zvezdi, ekipama koje se manje više nemaju zašto da se bore, računa bar na jednu, ako ne i obe pobjede. Virtus ne dobije ni jednu i sada se bori za taj play-in. Zvezda je onako tu utakmicu protiv Virtus odigrala dobro, poletno, razigrano, Teo igra stvarno onako fenomenalno. Eto i to me zanima šta ćeš da kažeš za Teo. Nedović je konačno odigrao na svom nivou. Pričamo iz nedelju u nedelju kako Nedoviću fali ta konstantnost. Da Nedović ne može da odigra jednu,
pa da ga nema neko vreme na ovoj, ne, mislim ne može, može, ali to Zvezdi fali, da mu ta fali ta konstantnost, ne mora da svak ubaci 25, kao što je sada, ali da mora da ima ulogu i onda kada negde nestane, to Zvezdi fali i to se osjeća. Sada je sa Teom i sa Bolombojem to izgledalo onako lepo za, za gledati. No dobro, vidi. Ljudima mora prvo jedna stvar da bude jasna. Ne znam kad će se roditi playmaker skoro kao što je Miloš. To, i, znaš, ja imam drugova zvezdaša, znaš, koji, brate, ono, odala me na, ne znam, iznerviraju se. Ja kažem, ljudi, brate, to je, on koliko vidi ispred šta se dešava i šta će se dešavati i ovaj, kakvu glavu ima od kada ja sam s njim počeo da igram kad smo imali 13-14 godina. Znači, ja ga znam od tada. Znači, igrački sigurno da je neko ko je, ne, to se može nazvati produžena ruka, ali bio je, znaš, ono, prvi put da smo igrali zajedno je bilo u reprezentaciji. Mislim, jedini put da smo on igrali zajedno. Uvek smo bili jedan nasuprot drugog i ovaj, znaš, on je produžen ruka, on stvari vidi prostije i jednostavnije i, znaš, vidi šta se dešava. Znaš, neke utakmice u reprezentaciji su bile stvarno ono, znaš, kad vidiš da osetio nekog saigrača i traži ga, ali ne traži ga samo iz jednog napada, znaš, nego, znaš, ti mnogo puta vidiš njegovu asistenciju kad on krene u reket, pa svi očekuju će centru, on izbaci nekom tamo. Razumeš koji je na 3 poena, znaš, tako da, igrački je on mnogo velik nivo i mislim da ove godine igra s energijom. S energijom ovaj, stvarno velikom i vidim da mu je... Kako je samo u reprezentaciji možda imao? Pa da, očigledno je ovaj, se našao. Tako da, ali opet kažem, igrački Teodosić i to ljudi treba da shvate. On nije u godinama u kojim je... Da kažem, on je mlađi mene godinu dana. Znaš, ja sam prestao on igra. Znaš, tako da ovaj, ne treba sad očekati da neko da on treba igra 40 minuta, ali sigurno da stvari koje on može pruži za 15-20 minuta, retko ko može da pruži. To je sigurno. Da, mislim. Znaš, takav je kvalitet, takav je talenat i naši reprezentaciji mnogo puta je bilo da je ulaz nije, znaš, pa drugi igraju starije, ovo ono, pa onda kad treba, on je taj koji napravi razliku u bitnim utakmicama, znaš, on sigurno nema strah da šutne, ovaj, da preuzme odgovornost na sebe i da, na primjer, utakmicu preuzme svu odgovornost i da je rešava, tako da, znaš, to je generacijski smo mi i drugovi, znaš, ali ja kad čujem da o njemu neko priča... Negativno. Pa ne negativno, ali znaš, da mu neko sad ljudi brzo zaboravaju. Prevelika očekivanja, da. Znaš, ali sad njemu nabacivati te, on ima... Koliko ima? 37. Sad pre nekoliko dana, pa, da, 37. Ali kažem, nađite mi neko ko u 15 minuta utakmice može da uradi... Da napravi takvu razliku. Takvu razliku i sigurno da može da utiče, pogotovo ako se potrefi taj neki moment utakmice gde može da napravi toliku razliku na terenu. Tako da. Pa, mislim, o Teo smo već pričali, ja kažem to sada je Nole sa tu i tako i treba da priče. Najbolje je, kao što kaže, znaju se... Generacijski. 25 godina se znaju skoro. Ovaj, tako da, ovaj, kad je zdrav, kad je fizički, može da, naravno, da izdrži napore. Ovaj, nema mu ravnog čak ni u ovim godinama. Znači, on odigra utakmicu, sad imamo nekoliko utakmica, možemo zapišemo da je to bilo remek delo njegovo i on čini drugim igračima boljim. I upravo to i zašto i Nedović odigra ovu utakmicu sada ovako kako je, zato što je Teo tu i on osjeća njegov, svi osjećaju i Bolomboj je dobio, bio i on par utakmica, nije imao lakih poena. Odjednom pojavi se Teo, dva zakucavanja, tri zakucavanja, lagani, razigra se. Tako da, ono, prvu utakmicu vidjelo se da je imao pauzu, to je bilo neki mjesec, koliko kad je bio kupa? Mjesec i po dana. Mjesec, malo, i ta prva i očigledno je bilo da nije on u tom ritmu i automatski trpi i klub, odnosno roster, ali već u ovoj drugoj utakmici je odigrao sjajno i ovo što si rekao, Nedović je, ono je, milina je gledati takvu utakmicu kad igra. I ja sam prvi rekao da
ali fali mu ta konstantnost da bi stvarno izrastao. Jer ovo sad što je odigrao, možda kažemo, pa ovo je najbolji igrač u Evropi u ovom trenutku, na onakvu utakmicu, onako lagano i stvarno je to milina gledati. Ne kažem, nije on prestar igrač, ono, i on je u najboljim možda i 30, igračkim godinama i to, ali samo mu to fali. E sad, kad, da li će imati i narednih godina Tea, to ćemo vidjeti i mnogo znači ovaj, kada ti imaš. Tako da ovaj, on najviše osjeti odsustvo Teodosića ovaj, u ekipi. Jel može Teo još jednu da istera? Šta misliš, kako na njemu je. Ma da. Na njemu je. Da. Sigurno da voli košarku i sigurno da... Znaš, to su... Ja sam dva mozga onako da je... Znaš, Nikola Jokić je... Ajde, kažem sad, to je vjerojatno najbolji košarkaš današnjice. Da, vas i ona. Sigurno je najbolji košarkaš na svetu trenutno Nikola Jokić. Uz, ajde, ne zaboravim, Luka Dončić ili ne znam. Da. Ali Nikola je toliko dominira da je to... Ali ja sam kod njega, na primjer, video, znaš, šta sad ja njega, znaš, dodaš mu pas, on nađe najbolje rešenje. Ti možeš da crtaš, znaš, i trebaš da crtaš, znaš, svaki trener, ono, pomeri se, znaš, on kazni svako spavanje u odbrani, on kazni. Znači, poenta je da njemu lopta dođe u ruke i iz toga će sigurno naći odlično rešenje. Ti si tu, maltene, ja, to su dva čoveka koje sam ja... s kojima sam ja igrao, pritom ovo je baš mlađi od mene, Jokić. No, i tad je bio klinac kad ste vidjeli. Bio klinac, ali dođe na trening, to sad, znaš, ti sad kao skine loptu, on otvori kontranapad s jednom rukom. To nikad u životu pre toga nisam igrao. Znaš, pa pipne je onako, ne, to ne ode milimetar desno-levo. Ti osjećaj gde da se pomeri, on nikad nije u lošoj poziciji. Znaš, on dominira protiv realno bržih ljudi, protiv realno skočnih ljudi. Aj, nisu svi, nisu jači, ali on dominira s brzinom mozga. Brzinom pravilnih odluka. Njegove odluke su pravilne, njegov svaki pivot je na pravom mestu, pravilan, naš. Ti sad, znaš, kad je, na primjer, sad Teodosić kad doda, lupam, svi se sad kao dodavao je protiv Amerikanaca, sećaš se kad je Bogdanu, mislim, izbacio. Znaš, ja sada probam, verujem i pogodit ću ga, verovatno će pasti tri puta do njega. Znaš, su neke stvari koje, znaš, to su dva igrača koja, na primjer, su na mene, znaš, u tom nekom smislu da su treneri na terenu, ono, bukvalno im daš loptu i doneće pravu odluku. Eto, tako da, toliko ja mogu o Teo da kažem. Znaš, ja uopšte ne pričam ovde s aspekta rivalstva. Znaš, Teo je moj saigrač iz reprezentacije. Ja ceo život igram protiv njega. Ceo život sam igrao od Valjeva, kad je bio, pa kad je kako je rasto, ja sam, brate, ono, suvijek smo se, on je, pa reprezentacija, da, smo FNP, zajedno, razumeš, znaš, uvijek smo se zajedno susretali, jer mi smo 86. i 7. Sedmo, da. Znaš, sedmo je bilo stvarno vrhunska generacija. Znaš, i onda kad je došlo vreme, mi smo se spojili, da. Razumeš, ali kažem ti, ceo život i, kažem, ovaj, mnogo dugo se i mi znamo i uopšte mi nije sad tu kao... Ne znam, kad znači uzmem da pa kad pričam, ja ne pričam u zadnjih 2-3 godine njegove, ja uopšte mi nije to, meni je njegovo, kad je on Sloveniju, to je 30 poena dao, čovjek dao 15-20 poena dao u 7-8 minuta, znaš. Da. I to kad god pomisliš što bi nam legla trojka, što bi nam legla trojka, ne, ona utakne, to mu je, ne, to mu je definitivno, to je, ja uvek poredim. To je Teova utakmica protiv Slovenije. Je ala Saša Đorđević u finalu protiv Litvanije. Znači, kada pomisliš, treba da on je ta dao. I sada ja sam i o tome pričao. Njemu je to leto je njemu odredilo budućnost. Da li će da ostane Olimpijakosu ili neće. Jest. I koliko je tad, ja sam već o tome pričao, malo ljudi zna koliko je na tim pripremama u Kovilovu, da će se setiti Nole u jeku od priprema, ovaj, kada je ekspedicija Olimpijakosa došla u Kovilovo, gledala trening i na sastanak. Ja sam u tom sastanku, odnosno večeri, prisustvovao sa Dudom i tu bilo je njih 5-6 ljudi. Gde je na autoritet Dudin Olimpijakos nije doveo tadu Julu, stranca iz NBA. Šta bi to značilo? Teo bi bio na izlaznim vratima. Da, to smo pričali. I odigra tako prvenstvo gde su oni i u istog sekunda se pokazalo to što se pokazalo. Tako da to je to što kaže sad Nole Slovenije. To je... Po meni njegova najbolja utakmica u karijeri. I najvažnija, da se ne lažem. Pa i za nas.
Ne, ne, to da, ali znaš pričam ono, njega kod jedna. Tako čuveno, je, tako je. Znaš ono čuveno što je Danilović rekao ono kad je Đorđević ubacio trojku, promenila karijera. Svima nama. Svima. Tako je, tako je. Razumeš, znaš, i to je sad opet, vraćam se opet na neke klinačke dane. Znaš, brate, to da ovaj, to finale, pitanje je da li smo mi sledeće godine, na primer, znaš, da li bi s tolikim karakterom, razumeš, došli. Jesmo rasli, jeste sve, ali, znaš, kad si ti došao ovde, bre, balkon je. Znaš, došao balkon, brati, mi nismo osvojili zlato. Znaš, ali nas je dočekao balkon, mi smo na svako svojim obavezama. Ja se sećam, ja sam dan posle toga išao, znaš, te stvari, brate, to je ludilo, majke, ja ne znam, vi ste zlato osvajali, brate, ja ga nikad nisam osvojio. Ali to srebro... To bilo bi, čak između ostalog, to Nole ne zna, mi smo, ovaj, pripreman je balkon bio i posle Turske. Iako smo mi posle utakmici za bronzu izgubili od Litvanije. Ali, naravno, niko nije pitao igrače. To sam zaboravio. To nismo imali snage da izvučemo. Ne, to nije, pa niko nije spavao tu noć. To ja splakao celu noć. Da. Ja sam bukvalno rido celu noć. Znači, i onda došli Litvanci, smo 3 sata smo igrali. Tako i tu je, na primer, Mar Gasol, oni su igrali za peto, tako nešto, pre nas. Mi smo njih u četvrtfinalu dobili. Da. I on mi je prišao, znaš da oni su iskusni, oni osvajali medalje. I... Da. I on mi prilazi, onako stojim ispod koša, nešto, ne mogu, stojim na nogama. Znači, nic spavao, preumoran. Da. Razumeš? Izduvani svi, ta emocija, ne postojimo više. I on mi priđe i kaže, Nole, znam da vam je teško, ali kaže, smognite snage, medalje je medalje. Vidjet ćeš kad prođe vreme koliko znači medalje. Pa ali kad nismo nemaš... se iskidali, bre, sećam se ono, znači Juri, ovi nam zakucavaju. A otvorimo plus 10 utakmicu, recimo, posle 5-6-7 minuta. I to, niko ne može da veruje. Ja, znajući kakva je njihova trenutno fizička, pre sve i mentalno i ono sve. Mi smo otvorili ono što čega sam se najviše plašio. Ja sam se i stručni štab najviše plašili da Litvanija ne otvori 15-2 i da u tom trenutku ne mogu vidjeti da ne možeš. Nego mi otvorimo, međutim, to je tih jedno 5 minuta serija, ne znam, nije isto, 16-0, 18. Da. Ti trčiš, a oni brži od tebe. To je ovo što ne može ništa. Ne može ništa. I tu je ta bronza, na primjer, medalja, mislim, tako, kako god. Ne. Što treba naći snage, brate, uopšte nije lagano. Znaš, kad emociju, ono... Da, to je mentalno... To je, brate, to, znaš, kad... A igralo se dan, to se, znaš koliko je, igralo se u 5 popodne ili 6 popodne, a ova utakmica je sa Turskom završena u 11 uveče. Mi smo izašli iz hale u 2, zato što od navijača nismo turski, a mi izgubili. Nismo mogli da prođemo, nije mogao prođe autobus. Momci su došli u 2, u pola 3 smo došli u hotel. Niko nije lego, nije zaspao pre 7. Ja ne znam kako trener, sad pričam sad kako sam otišao sad iz ovu drugu stranu i sad trener s trenerske strane. Da. Bog te ma, znači sve, brate, toliko stresno i onda, nemam pojma. Znaš, ali bolelo jeste i, mislim, ja sam imao još jedno finale koje, ajde sad, nije merilo, ali sećam se isto Trabzonija. To je sad FIBA Liga šampiona, ja mislim. U tom, da. Tom nekom nivou. I utrčava igrač. Finale na ter. Finale, bro. Da. I Trabzon organizator, sve, bro. I utrči, brat, neki mi udvojimo na čevnoj. Pljas od pod. Pritom tabla u Trabzonu. Kurenci, ako je gađaš, sad lopta sklizne s nje. Ne možeš da ne koristiš. samo ode. I utrči između svi. Ulicni je, brat. Nije već. 174-5 ako ima. I ovo, i fljus zavrti je. Brate, na semaforu piše 0-0. A nisu bile statinke. To su dva finala, na primjer, naš ono, gde si ti sad. Hoću ti kažem, to sam izgubio, bra, ja ono jurim po one delegate, rekli, ljudi, bro, isteklo vreme, piše 0, a ono na tabli se nije upalilo. Nije se ono sve, one diode. Ludilo. E, završimo to u polufinale, finale stilu. Da. Samo poželimo sreću Peri Božiću i Dušanu Olimpijeviću. Igraju polufinale Evrokupa i možemo da imamo srpsko finale. Pa ja bih prvo... jako mi je drago što dolaze novi. Mm-hmm. Da kažemo, mladi trener i znaš, nekako sam, jedno vreme sam bio
Naš, drama. Skeptičan. Željko je Željko. Naš Sale Obradović je tu, Duda se je penzionisao. Naš, bio tad kad sam to razmišljao, znaš, pa sad i Duda kad je, kad je preminuo i naš, se pojave mladi treneri da, da, da se nastavi bre to što, što je naša škola, da idemo gore. Znaš, i sad smo svedoci toga da i imamo Pera Božić, Olimpijević, Darko Rajaković, Čanak, ovaj Čanak, Kokoškov je isto u Americi. Znaš, sad i ovde i kažem, i ovo Marko Barać po meni, ja sad nešto mi je prijatelj, nego pričam, znaš, su lepi posle 35 godina, znaš, dobije. Pred njim je budućnost. To o tom pričam, znaš, i sada da, da, samo da nastavimo na nekom, ovaj, na nekom tom, tom, to, tom uzlaznom putanjom da, da, da se za njih, njihovi rezultati treba se vrednuju i treba da se, da se cene. To su polufinalisti Eurokupa, bre. Naš Olimpijević je bio finalista pre neku godinu. Znaš, to su sve velike stvari. I to sa bursom neku. Pa da, dobro, ali... Da, da, kažeš, koji je to uspeh? Znaš, evo, gledamo Bešiktaš sad, stvarno koji igra, ovaj, i Marko Sekulić, naš kondicioni tamo, tamo, ne sam ga zaboravim. Nemoj, da. Ovaj, znaš, ima bre, stvarno, stvarno imamo, imamo nalet. Znaš, Pera je posle Partizana, Amerika, da, ima taj godinama, hod, godinama je bio tamo, vratio se u prva godina. Znaš, znaš, tu je i opet kažem i Vule Avdalović, mnogo, i jedna stvar je, znaš, mnogo je, mnogo je malo, malo, naprimjer sad bivši košarkaša, pričam s aspekta bivšeg košarkaša koji su ostajali košarci. Da kažemo, u trenerskim vodama, i u trenerskim kažemo, vodama i, ovako, i sve, znaš, i onaj, kažem sad, treba se prešaltovati iz ovog mozga igračkog, znaš, tu ti je Vule, Čane, da Pera, znaš, ti su igrali do, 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 do skoro, znaš, i Vule radi, radi super posao i tu smo stalno u kontaktu u OKK-u, znaš, tako da vidim da ga, je, da ga je košarka kupila i, znaš, jako mi je drago kad vidim mladog, stvarno i mlade trenere i da, da prave fine rezultate, lepe rezultate. Tako da im svima mogu samo poželim sreće i da, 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 prave, da prave velike karijere. Ovaj, znaš, jer opet kažem, imamo najvećeg svih vremena, ovaj, sad i drugi da, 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 da prave neke, neke svoje puteve i svoje karijere. Sigurno da za našu, našu košarku, ovaj, će to mnogo značiti. Pa da kažemo, ovaj, nadamo se da ćemo sljedećeg ponedjeljka da pričamo o tome da imamo srpsko finale, tako? Tako, ili posle majstorice eventualno, ali... Odnosno, u stvari, ne možemo želim, sad. Da, da. Želim, ide se, izvinjam se, moja greška, igraju se na dve dobijene, ne može to već sljedeći utor... Može u ponedjeljak. Da, sad se igra na dva. 29. Bravo, igra se na tri dana, ne igra se na nedjelju dan. Kad bi bilo 2-0, je sad daleko, ima i jedan i drugi težak, ali da kažemo, Pera ima protiv Pariza, koji je kao projektovan da bude za Euroligu, a to da ide kroz osvajanje Evrokupa, ali to ne mora ništa znači, tako da a nadamo se. Pera, Pera, stvarno, ja sam pogledao ekipu, po par utakmica sam ga pogledao, onaj, mislim, to je moj kapiten, ono, što se kaže, i ovaj jedan divan čovjek, ovaj, kako on vodi, kako je, znaš, nisam ga dugo, nisam ga, nije mi bio na oku toliko godina, da, nije, no, bio tu. Nije bio tu i onda, znaš, ne, te, o, te u Americi to nisam, nisam pogledao ništa, nikad, mislim, taj pa nema ni prilike. Da, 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 mislim, hoću ti kažem, sad nemamo prilike. To. Više kroz novine ili kroz internet. I onda pratiš, da. Znaš, postao prvi trener Ostina, znaš, drago mi je, evo te, to je, ovaj, ali, bre, polufinalista i voleo bi da bude, da bude finale, brate, kako da, ne. Bilo bi lepo. Znaš, jer to je jedan od igrača, se na Peru, malo ga nahvalim, da, ovaj, to je jedan od igrača koji uvijek je gledao pozitivno. Znaš, mi, mi balavci, ono, 300 stvari nam pada na pamet u, u toku jednog dana, da ne pričamo ono kad se dobije utakmica, pa gde će, da, znaš. Gde ćemo da ime teraz. Pa da, kad se izgubi, pa razumeš, to je uvijek bio glas razuma. Znači, on nam je bio, bio stvarno, i to je umeć odabrati tu, tu figuru, tu figuru u ekipi, znaš. Tako da, ovaj, ja mislim da svaki, svaki velik trener i tekako zna da odabere tog jednog, dvojicu možda, ali taj jedan koji je sve. Znaš. Ne, koji će povezuje sve. Koji će pogotovo povezuje koji sve. Imao je autoritet i bio najiskusniji i najstariji igrač među nama. A igro, igro, koliko je igro? 10 minuta.
pera na primjer. Ponekad i manje. Da. Ali, brate, kad treba brate, da stojiš mirno, stojiš mirno. Brate. Nema tu, znaš, nema tu mrdanje. Ostalo još da kažemo srećno još jednom i Peri i Duletu. Da. Novice, hvala ti i na vremenu i na ovim stvarno emotivnim pričama. Meni je bilo lepo, nadam se da je bilo prijatno kod nas. Nisi bio loš, možda te i pozovem još jednu koji put, tako bude, mislim. Kad bude, da ti bude dosadno, ti se javi. Pomogao si Mići da izvrtimo još jedan pick and roll, ovaj, svi zajedno. Mi se vidimo sljedeći. Iako tvrdi da ga nije igrao. Da je svršao izolaciju. Ne, ne, pojma nemaš. Vraćao sam ti loptu ja par puta. Uspješno. Ne, mogu ljudi pričati što hoće, brate. To ne pipne obruč. I to je me, kako je bilo, to je ovo, znači ovo je bilo, sjećam se ko juče, znači svaka, kad uđu u tu seriju, to je, to si u Folgariji, si najviše šutirao. Kad smo bili, ali kad si igrao, vraćao sam ti u Pioniru. Da, bio tad sam imao po 51-50 serije. Da. Znaš koliko ljudi me sretni, ja sam dolazio po sat vremena, pa sam onda podužili smo na sat i po, kad krene da izađeš i onda ti brojimo koliko će promašiš. I u jednom trenutku ti znaš šta znači kad ideš na zagrevanje, da budeš opušten. Ja sam svaki šut bio i onda pod pritiskom šutiraš. Šutirao si jednom 51-50. Pet puta po 10 pozicija. Ništa, sljedeći put snijemo na terenu. Hvala ću se na hvali. Ajme i ne mene neko hvala. Evo ne bojiš o ništa neka lepo. Evo ja moram dovedem. Vidi, jesi šutnut kad ti pukla ahilo? Jesam ono sa klince kad odem na teren, ali nisam da sam igrao 5 na 5 nisam. Da. Bio je prisutan. Kada sam se povredio. Dobro. Ali eto, i ali ne, ali, ajde samo da nas minut. Kaži. Ali stvarno ja, znaš, sad kad pričam, trudim se, sebe izbacujem iz priče. Znači, pokušavam sebe da izbacim, ono ja dobro, kad da. Sam da, bio. Da, ja, to je najbolje. Stvarno, da vam ja kažem. Ja, da, ne, ali postavite. Svaki dan sam, znaš, oni su 18, 19, 20 godina. Znaš, pokušavam sebe da sklonim iz znaš, ali kad pričam o drugima, znaš, kad pričam, znaš, kad ti neki šuter, ja došao u Real, ti je Luis Bullock, to nemaš promašio. To ljudi ne mogu da shvate da ne pipne obruč jedno 30 puta za redom. Ne pipne i svaka je ista. Da. I svaka je ista. Znaš, ja kad da pričam... Ja i on u Veroni za sezon. Dva stranca. Da. Luis Bullock i ja. I on imao 25 i 17. Pa imali smo 50 zajedno to. Ali hoću vam kažem, kad pričam stvarno o tim nekim igračima, to znaš, sećam se, bre, ulazim Langdon, bre, ono, to istrčavanje iz blokada, to nema. Sad kao nameštam ja noge. Znaš, Uroš Tripković kako je šutirao? Kako je Uroš, da, Tripković. Kako je Uroš šutirao iz izlaska iz, znaš, najbolja mehanika, najbolja mehanika i može sa 9 i onda se pojavi recimo ala Bogdan Bogdanovića, kažemo, to je ta, ali i sliča šuta. I Bogdana sam gledao bio, na primjer, dolazio je, moja predzadnja sezona, dolazio je bio u, mi smo bili u balonu, jedan trenirali tad, Partizan. Nisam igrao s njim, ja kad se poredio, ja sam došao u Megu, igrali smo jedan protiv drugog, ali ja sam imao osjećaj da on kao da uzme balon u ruke. Majkin to tako lako izlazi iz njegove, ono, kad namesti, kad digne, kada... Znači, ja sam sedeo, ono, pre naših treninga i 45 minuta, ma kako istezanje, ništa, samo gledam. Znači, to su sve iste lopte, to je, znaš, i uvek mi je to, i kad pričam sad, na primjer, uvek spominjem, pokušavam da spominjem druge. Naš veličina Nikole Pekovića, naš sprint Nikole Pekovića, to sad, na primjer, jako često koristim. Znaš, ali on istrči 200 sprinteva po treningu. Na utakmici nema ni jedna da nije sprint. Svaki kontakt je maksimalan kontakt. On je kroz sve to napredovao da iz tog kontakta više ne pravi faul u napadu. Znaš, i onda kad spominjem te takve igrače i, znaš, vrati se Drole. Tako iz NBA i ono iz Tavo, i kako se zvali taj, više ne mogu, Baskoni. Tavo Keramika. Da. Znaš, pa, znaš, to su sve igrači, bre, ti kad spominješ ljudima, ono, kao izgubio si ne znam koga. Te Garbajosa igrao za Unikaka Malagu, bre. Ja s njim kad sam igrao u Realu, ja vidim njegovu rutinu. Kajem, bre, koji si ti Indijanac, čovječ? Sebi kaže. Znaš, čovjek ne može da dođe na trening nešto da ne ubaci 100 lopti.
I to je svaki, lupam ti pred utakmicu, on je 2,5 sata pre svih. Nema veze gde smo, šta smo. Znači, on mora da ubaci svoje, znaš, sa ti svaki dan to ponovi. Svaki dan to ponovi plus dodatni rad. Znaš, i ono rutina što sam spominjao. Što sam spominjao na početku, jako je bitna i jako verujem u nju. Znaš, od momenta kad Luis Bullock nije dao desnu ruku na dan utakmice. A jesi ti taj fokus bre celu karijeru? Da, ali ideš ono i... Da. Meni bilo, ja se ono se nagrao, rekao, nemoj se šaj, pusti. Znaš, da odigra loše, brate, da... Problemo sam ja. Znaš? Ali hoću ti kažem, taj fokus i te rutine, dnevni, mesečni, godišnji nivo, karijera cela. Prava poruka, što kažeš, uzimat ću uvek druge za primer, a ne kao, e, kako sam ja, nego učite. Teško, brate, uvek sebe, negde se spomeneš, znaš, i ona, niko nas nije svestan, evo, ni on nije svestan kakav igrač bio, niti bilo ko, znaš, sad, uvek si negde kao, aj, budem skroman, znaš, aj, budem skroman, ali... Slično, njegova sad situacija, ja sam tako iz Maltene imao konferenciju o štampu, kažem, prekidam da igram, Duda me zvao da budem tim menadžer, odnosno i uloga, direktor, kako god, reprezentant, kako god se to nazvalo, to je u njegovu ulogu Megisa. Ja sam sa njima tako prolazio, sad sa njim i ostalima, kao što sad Nole sa ovim klincima. I upravo ti pokušavaš da budeš i drugi, ono, da budeš i autoritet, ali da budeš i prijateljstvo, ono, ne, ka, e, znaš, pa ja ne, kad nešto sam dao, između, ono, nešto između je. I ta pozicija... Ali dobro, to ti ide sad s godinom iskustva, znaš, to je sve iskustvo. Ali vidi, dok ti je glava igračka, ja njih razumem, so trenere, kako bi ti rekao, znaš, s njima sam stalno, ove dobro. Razumem i onda sam spona između i stvarno se, znaš, mislim, ajde. A najveći problem je kad ideš, recimo, pripremljeno na večer i krenem sa igračima da sedem i sedem, pa ne, ja sam. Da, ja sam ovamo. To sam imao problem u prezentacijima, vuče me da sedem sa njima, ja onda sedem sa stručnim, šta, mislim, to ja je. Ja sad dođem, na primjer, u civilu, znaš, dođem u civilu Halu sportova, i ono kao, brate, ulazi u slučajnicu, ja ponavljam se igračima, shvataš, tako ali, je, pa, ali glavno ja sam najnormalnije, znaš, sad, treneri imaju svoju slučajnicu, razumeš, ja kao, da, važi. Razumeš, ali ono, trening, ne utakmica, utakmica smo mi u svoje slučajnici, razumeš, ali, tako da, eto. Ja nemam sumnje da ste uživali u ovim pričama danas. Možemo mi još. Hvala još jednom. Možemo, moram po decu. Naravno, deca su najvažnije. Ništa, ovo što si teo za sljedeći kasnije. Put. Ljudi, izvrtili smo još jedan pick and roll. Siguran sam da ste uživali. Vidimo sljedeći ponedjeljka na isto mjesto, isto vrijeme.